nas zemlje. Mire Wave umetničko je ime mladog muzičara Mirka Marinkovića iz Pirota. Autorsku muziku počeo je da pravi pre nešto manje od 2 godine. Spot za pesmu Noćna zemlja snimao je na nekoliko lokacija u Pirotu. I pravac muzike koji pravim je malo alternativniji. Može se reći da je to neka mešavina R&B-a i hip-hopa. Ima tu i motiva muzike 2000-ih. U suštini napravio sam novo pesama, ali nešto manje sam izbacio od početka, da kažem, svoje karijere. Izbacio sam 8 pesama. I saradnici, neki od saradnika su Janko Stefanović, Tanja Denčić, Leka Đorđević, koji su mi pomagali oko izrade spota za pesmu Noćna zemlja. Janko Stefanović i Leka Đorđević radili su snimanje i postprodukciju spota. Ja, kao što on od malena pravi muziku, ja od malena pravim razne videe, filmove. Napravio sam kao neki spot, ali nije to bilo to. I onda me je pozvao sa ovim predlogom da pravimo spot za njegovu pesmu. I to je od mene bilo automatski da. I ovo je prvi malo neka bude ozbiljni projekat ovog tipa. Uživao sam u radu i nastavljamo dalje. Ja sam bio, moja uloga je bila da snimam. Dođem, spajam se sa kamerom i snimim šta treba da se snimi, da izgleda lepo i da on ispadne dobro. Koliko? Upoznao sam i dalje poznam dosta ljudi koji se bave ovakvim stvarima, koji se bave videom, kamerama. I onda gledam njih, pitam ih, malo sam im dosadan, ali vredi. Kakva je oprema koju imaš? Imam jednu malu mirrorless kameru, neka Lumix GH4, ako nekom znači nešto. I služi me već 3 godine, kupio sam je polovno, ko zna koliko je stara, ali sve dok radi, radi. Ja sam uradio postprodukciju, mislim, baš postprodukcijom tog spota i uradio, montirao sam spot, da, to. Pa nije uopšte zahtevno, ja sam koristio Adobe After Effects i to je jedno što sam koristio i možda, to je to, da. Odakle znanje za montaž? Uglavnom internet, mislim sve internet. Da li ćeš i u narednom periodu, ukoliko bude ponovo neki novi spot, novi projekat, učestvovati? Da, učestvovati, da. Koliko vremena ti je trebalo da izmontiraš ovaj spot? Jesu te čekali neko vreme, kako je to izgledalo? Da, čekali su me, pošto bio sam malo lenji i radio sam ga možda nedelju do dve. Mirko planira da ostane istrajan posle duže pauze i do kraja godine objavi još nekoliko pesama, a iduće godine, kako kaže, i ceo album.